Ljudi, evo ljudi, izašao je dan, konačno, znači 5 minuta čekam, ne znam ja, sada idem da istražujem malo šta fali, mislim, već smo to i rekli da ćemo raditi, ali ne znam, ići ćemo sad da istražujemo. Samo sad mi ne treba ovaj štivl, sad mi samo smeta. Tako, i idemo da istražujemo. Uzeću brod. Da, brod. I krećemo. I sad se pitam gde bi mogli da idemo. O, eno, tam, čekaj da budem u pravcu s brodom. Tako. Ići ćemo negde, pa ako na nešto naiđemo, to ćemo da istražimo. Idemo do nekog ostrva. Ovo postaje malo dosadno za vas, verovatno. Ako vam dosadno promotite video ili da stopiram, ne znam, mi je glupo da stopiram sada. Ja mislim da sam vidio nešto dole. Da. Nisam baš sigurna, ali da. Ćao tata, snimam video. Dobro. Našli smo loš looker box? Ne. Ne, fuck. Da. Ugušit ću se. Dobro, eno ga moj brod je tamo. Idemo. Ne, idemo dole. Napravio sam lopatu, tako da možemo. Ne, nemam lopatu, ugušit ću se, ne. Fuck. Neću se ugušiti. Ja čekam da mi se napune moje srce. Ili bolje da odem u gradu. Jer će me ubiti plus zombi. Hajde. Ili ne mogu da odem u bol. Tako. Ah, idemo brzo. Vodka. Našli smo. Našli smo za led planinu. Ovdje stanu. Ovdje stanimo. Ovo moram screenshotovati. Ne! Sad čekajte ljudi. Tako je. Idemo sada, samo to znam brod, zaboravio sam. Ajde, više, jade, dole. Pa je li moguće? Idemo. Kuce ide u vode. Joj, ne! Šta se ovdje dešava, boga pita. Uzimaj taj broj.
Aleksandre, nemoj da se zezaš. E, kornjača. Okej. Imam gdje za čitanje, bukvalno ako se izgubimo samo umrem ili imam keep inventory i eto, ovaj mogu da dođem do kuće. Sada idem. Javljam vam se kad nađem nešto zanimljivo.